pa bežite sa duela. Zovu me na duel, kaže, hoće Đuka, pa Đuka otkazao, kaže, ne da mu stranka. Neki dan Kena isto na KTV treba da gostuje, u ponoć javlja da mu ipak stranka zabranila. Možete vi da bežite od mene koliko hoćete i od opozicije. Od suda istorije pobeći nećete, to vam ja garantujem. Od suda ove zemlje, od slobođenog pravosuđa, kad dođe vreme, sigurno pobeći nećete. Napravili ste najveću kriminalnu organizaciju u Evropi, a možda čak i na svetu, a ona se zove Srpska napredna stranka. I vi ste sve, samo ponajmanje režim. Ja sam više puta to rekao i opet ću ponoviti. Aleksandar Vučić je ponajmanje predsednik države, a ponajviše šef mafije u ovoj zemlji. Vi odgovarate kriminalcima, vi ste izbrisali granicu između mafije i države. Zvonko Veselinović vam u selu Ba kod Ljiga odneo čovek celo brdo. Iskopo sve odneo. Kinezima ste dali takođe da nose brdo u Boru, Majdanpeku, gde god ima rude, gde god ste šta namirisali, vi dajete ili domaćim kriminalcima ili belosvetskoj bandi da nosi, da bi vama obezbedili međunarodnu podršku. I vi pričate kako neko ide po ambasadama. Pa vi ste doveli ambasadora na sastanak vlasti i opozicije i ponizili ovu državu, ponizili njen ustav, pokazali kako niste sposobni sami da organizujete dijalog, nego ste pozvali medijatore. Vi pričate kako neko ide po stranim ambasadama, pa vama strane ambasade se određuju u ovoj zemlji. Vi ste bagatelisali i dali ovu zemlju strancima i ko je god hteo da pobode i da kopa ovde, vi ga dovodite od Rio Tinta do ne znam nija koga. Sve belosvetske protuve ste doveli ovde, rasprodajete im ovu zemlju da bi vama dali podršku i da bi vam obezbedili još koju godinu opstanka na vlasti. Vi ste sve razorili u ovoj zemlji, ne niko odavde. Vi.